E pa, čite nešto, ovo je za RTS. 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 Vi ste divni. Jesmo pobedili nas ili nismo? Jesmo, pobedili smo. Živi smo i zdravi. Tako je. Jesmo. Pobedili smo sad. Ja sam Milija, ti? I ovo, Zoran. Zoran. Zoran je, u Zorov dom staneš. Tako je. Koliko imaš godina? 15. 15, pa nisi puno letan. Ne. Ali sam, sad idem na dobrovoljne radove, obnova. Obnova. Tako je. Ajde. Ajde pa u zdravlje. Ajde. Snimat ću vas ja opet. Ajde, preskači, ajde. Za srš da gledaj kave. Tako je. Javite nešto, još da je. Pozdrav Vojislava Šešelja. Tako je. Zdravite u stranku. A ovog malog Vučića. Vučića. Kojeg? Ima Vučići. Imaš ti? Blendu. Jeste vi Zemuna? Nisam, pa sam radio Zemuna. Zemun je najbolja opština. Upravo si, dečko. Ja sam Miodrag Šopić sa Kosova. Možda pustiš slobodno. Radikalski stranka. Radio sam u bivšoj Istri Zemun. Sada je ti iz tekstilne industrije Zemun. Slobodno može. Nema sveta. Da se udaljimo. Ne, dobro je, ovo udaljuje sam. Da, znam, ovo to prvo se. Da. Šta imate još da kažete? E, otišla na babu, samo jednom, ono, pol služnje idemo. Može? Može, da kažem. Zemun je najbolja opština u Beogradu. Pa da. To. Znači, mi se radi od Zemuna godine. Dobro. Snimaš? A, da. Montiraj. Molim? Nemoj da montiraš snimaš. Ne, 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 evo snimaš. Rec. E, imaš moj broj telefon? Ima, ne znam. E, zovi, imaš Nebojšu? Imam. E, onda zovi njegov. Da. Zemunski kej, najljepši kej. Najljepši. Šta im mislite ovako o skeću? O momcima koji vozi skeću? No mislim... Zubi daj. Šta mislite? Opasno je. Opasno. Ali... Jeste, ali... Ali je dobro. Šmekerski. Povećava pritisak, to je jedina. Povećava, evo. Molim. Ako padne po tramvaj... Nećemo, ne. Jedino preskačemo tramvaj, po tramvaj nećemo. Po tramvaj nećemo sigurno. E, to bi bilo sve. Deso, da ste živi i zdravi. Hvala. Ja poručujem, ja sam izbrzi sa Kosova. Samo ste sve ostali. Mislimo, gospodine Šešelja. Thank you.
nogu. Jedan. Oh, fuck. Oh, fuck. Jedan. Ja, što? Jedan ti maj. Jo, te si šmekir. Je malo obrva. Šta radiš to buteko? Ajde jebote! Da ću se usrat. Kada ću se usrat? Uzme za let. Tamo, vidiš onu kantu. Vidiš onu jebku. Svega 9 golova. O, Vladimire, jebi se! Pa ne mogu ti jebote, se tam nisi. Nemoj me na ovoj prekrati. Izdjele, brate, idemo. Imam kimpin, nemam maticu. Šta će ti reći, ubiće me. Ubiće me od batina. Neću kući da se vraćam. Možeš kod mene da spavaš. Jarane, jarane, jarani smo mi. Jedan matic. Ko je matic? Adrian. Adriane! Kamera puna trave, jebote.
Moram malo da prebrišem. Šmeker i šortiza. Ja, pobegu šmeker. Ajde, beži, bre. Ček, ček. Pa si, gde je ovaj steo? Ja, ja, tragedija. Prošli put su bile nove, jebi. Dajde mu odvaliti. Oh, fuck, man! U uporu sam vidio Jamie-a. Bravo, Jamie. Snimi pljuco ovo. Ne, stani, mora odavde. Ne! Upala ti u pljucu. Ajde, pusti. Snimi pljucu ovo. Ne, stani, mora odavde. Ne! Upala ti u pljucu. Ajde, pusti. Jack Disco. Jebote, znam engleski komodar. Ko to plaći? Erotika. Oh, jebe vodka. Do. Omr! Uuu, smidu! Povredi! Aaaa, ovo zaista boli! Šta ti moj, kako možeš više na moje na leđima da se... Kaže! Jao, bre! Gledaj, jo! Uuu, knoj! To volim da vidim, jo! Mislim, brate, crne gaćine, bre! Vidimo lepe ruke! Jes! Jesu, mislim, bile su... O, Versači, Versači! Zguljak, zguljak. Moja privatna stvar. Yeah! Ali ugaš. Veri. Pa jebem ti, man. Zapravo. Ma vide se, ludi su ko struje, ajde, snimit će njih. To su... Eno tamo neka dva pozera. A, feeble motherfucker. Ajde, nemojte pozori da se ljutite. Nisam vama ništa loša, ne. Samo da ste pozeri. Nemoj bre u kameru, budalo je. Jel uključen? Svo vreme, žemu. Čim ga kliza stelu i vidi. Ej, evo te kešmane, 1000 dark uložio za tebe. A ništa od tvog talenta. E, bre, vidi hoće da pije atipu jednu. Da, bre. Cigani na jedan, vidi kakav si štroka. Fucking bitch. Yeah.
Imam par komada. Biće. Treba da gledaj. Dosta bre, sad se oblači. Glupo je, dok sam se skidao, onda je bilo okej. Okay. Vidim učare, on nekom od Marka Milića. Kako sam žedan. Ja, zato mi imamo... Obratite pažnju. Laganim pokretima ruke uz pomoć ove spravice ovdje. Vidite, ovako prvo stajim. Onda pokrenete malo, znači pod uglom... Pod uglom od 90. Sad zapušavaš debilu na drugu stranu. Pod uglom od 90. Ne, pozite vodu, a onda... Uaaah! Pogledajte, ovo je prva vrsta naših primata, odnosno majmuna iz doba Jure. Ovo su njihovi naslednici. A nastavili su ovo njihovih predaka. Pogledajte samo tu pozu, kao kad Kenja pije vodu ko svinje. Pljuje. Jao, kakve stoke. Jao, bre, to je sve, bre. To su sve pra čugun džukun askurđili unuci od naših osnivača čovečanstva, odnosno primata, majmuna iz Odiseje 2010. Ja, samo što čovjek nije počeo da svoj prstenasti mišić ispražnjava ispred ove česme. Nemoj bre ladnuti ruke, jebo. Brže pufi. E, brže vozite, bre. Čekaj, istripovala se kamera, stani. Čekaj, istripovala se kamera, stani. Pa brže, jebote, dupe. Brže, tući ću vas. Pa brže vozi, bre. Ma, jebi se. Pa brže vozi, bre, ludaku! Prošli su ispred, jebi. Zamaglilo se.
Sama i ova voda. Nikola i Uša. Jep. Imate se kamera na... Ovo. Snimio se. Otpeli ste prvo začiti. Da. Zamagli. Zamagli. Nije. Sigurno. Ja, ti imaš lager to. Ja nema. Ja možemo ovo vodu. Gasim. Navijači čekali benzin. Sudbine. Još jedna napuštena beba u Užičkoj bolnici. Milica dobila društvo.